Svaki kockar sanja o tom trenutku veliki dobitak, ogromna cifra. Brate, rešio si se, tako svi misle, i ja sam mislio. Ali nisam znao da je to trenutak kada počinješ da gubiš sebe. Kad god se setim tog prvog trenutka, sećam se i osjećaja. Te noći sve se promenilo, bio sam siguran da sam pobedio život. Vrlo dobro se sećam tog trenutka, ruka mi se tresla, srce mi je lupalo, vidio sam cifru na ekranu i nisam mogao da dišem. Osjetio sam adrenalin kakav nikada u životu nisam doživao. Pobedio sam sistem, prvi put u životu, pare mi nisu predstavljale nikakav problem. To veče u glavi mi je bilo sama jedna misao. Vreme je da se počne, da se živi život punim plućima. A kad novac krene da kaplje i ne znaš kada staneš, prvi dobitak nikada nije bio kraj. To je samo ulaznica za svet u kom misliš da si nepobediv. Nikad neću zaboraviti taj osjećaj. Novac u ručci, velika moć. Konobar mi dolazi do stola. Prvi put ne gledam u meni i samo kažem, donesite mi najbolje što imate. Prvi put u životu nisam pitao koliko šta košta. Nije mi uopšte predstavljalo problem, nije mi bilo bitno. Mislio sam da će mi taj osjećaj trajati zauvek. Podigao sam keš, a onda sam morao svima da pokažem koliko mi dobro ide. Prva večera, prvi sto u klubu i svi te gledaju drugačije. Odjednom postajem glavni, gde god da se pojavim, svi me znaju, svi me vole. Konobari me pozdravljaju po imenu, donose najbolje mesto u klubu, devojke mi se smeškaju, žele da budu blizu mene. Svi mi govore, brate ti si gazda, ili bar ja tako mislim. Znaš kako, kad imaš pare, ljudi te zovu svuda, da im praviš društvo na splavu, na putovanju, na raznoraznim vikendima sa raznoraznim ženama, a u tom trenutku uopšte ne kapiraš da te niko ne zove zbog tebe, već zbog tvojih para. Kad si stalno po klubovima, kad stalno trošiš u nekom trenutku alkohol, ti više ne bude dovoljan. Ljudi oko tebe rade nešto sasvim drugo. Uvek se pronađe neko ko će ti ponuditi nešto novo da probaš. Uz izgovora, ajde, svi to rade, ne budi seljak. A ti već misliš da si na vrhu sveta, da te ništa ne može slomiti. I tako, jednostavno, uvek počinje ovako kraj. Da li znaš šta je najgore? Kada ti više ništa nije dovoljno, kada ne postoji taj izlazak, nema te destinacije, nema te flaše koja može da te napuni kao onaj osjećaj kada si prvi put dobio novac. A onda zbog takvih osjećanja se vratiš starom adrenalinu. I onda naravno, novca više nema. Sad ne postoji niko više ko će te zvati na piće. Niko ti više ne traži da izlaziš. Više ti niko te ne tapše po ramenu. Nikoga nema kod tebe. Ostaješ sam. Sam sa svojim dugovima i lošim odlukama. A onda neprimetno sve krene nizbrdo. Više ne igraš za zabavu. Više ne igraš za dobitak. Igraš samo da bi pokrio ono što si izgubio juče. I tako svaki dan, iz greške u grešku. Trenutak kada ostaješ bez poslednje pare, odjednom ostaneš i bez poslednjeg prijatelja. Nema više poziva, nema više poruka. Ostaješ sam sa sobom i sa tim jebenim osjećanjem praznine. Ako si još uvek u fazi gde misliš da držiš sve pod kontrolom, slušaj me dobro, ja sam mislio isto. Ako još imaš izbor, ne pravi iste greške. Ako si već u ovom haosu, nisi sam. Prati kockarska ispovest, možda na vreme shvatiš šta se dešava pre nego što izgubiš sve.